Ići će sve vrsta kontrola, neću baš da vam otkrijem sad kako, gde i šta. Znači, ja služim meni dozvoljenim sredstvima i svakako kontrolišemo maksimalno sve, mi sastavljamo tu aginu, školske uprave sa nama takođe. Rekao sam malo pre da je do zadnjeg mesta u Kosovo Metohiji sve stiglo i danas počne isto vremeno.